jede usput se vere. Da. Čuješ. Iskoriste gužve, znaš, dok je lepa trpeza i tako to. Dobra muzika i to. Do večeras će se oni raziđu, pa će se sutra opet spoje. Znaš. Ja kažem, Bilja. Ćale, ja kažem, Bilja. Kaki grebatori, prevaranti. Došli kod nas na nedeljni ručak u Stunja benda se... Niko im nije ovaj... Ma ko će da im... Pre... Šta da im? A šta da im? Možda dvoje, troje, znaš. A šta da im? A šta? Pevaj, Marko, Oberdek. Pa dobro. A šta da im? Oni ne znaju ni da li su zajedno, će budu, neće budu. Sad se privuku, žvale se. Napravilo se tako. Počeralo me na prolim, verujem. Znaš, oni su utrpovali da su... Poslije će se ovo, fačkaju, poslije će ovo. Ivan da izađe, ko sinoć da gura glavu u moje međunože. Vole, Žarke, Jonko, Mare. A ejde, budala, bre. Koki, volim i vas. Čuvajte mi decu, Kaćo, Dare, ljubim i vas. Sule, Tamara i vas. I pozdrav za mog tatu majstora. Majstora Bucu. Što tetovira. I za Natu njegovu ženu. Kako ste jadni vas troje, pa to je sve. Bravo, skrivena. Pa mi uživamo, pauza. Pa ljubim te. E si došla sa kamionom da me... Što ne stiđeš, skrivena. Dođi na Veriku, čekite. Pa bili smo, šta, ne možemo... Dođi na baklave, skrivena. Kako ste jadni i ogovarate i pljujete. Koga? Oooo, skrivena. A nisi razgovarao kad su oni nas ovde o nama pričali. Ajde, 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 skrivena. Neka si živa i zdrava. Skrivena, skrivena, ti si. Skrivena. Što im nisi poslala poklon? Što im nisi cveće poslala? Znaš šta je, Spaho? Skrivena je frigidna. I ona voli da gleda seks, zato navija za njih dvoje, budalo. Čekaj noć, skrivena, pa se javi. U stvari, nemoj da se javljaš, šta ćeš da uživaš? Frigidnost je bolest, ali ti nemaš muškarca jer te niko neće. Ja imam, imam i Spaha, imam i Matoroga, imam... Imaš onog Matorog što te je prevario kad si bila na porođaju. Pa jes, hvala, jes, jes. Neke živi i zdravo. Ja ukinula seks, šta će, mora, treba se negde privaliti. Pa jes. Što će, jadam? Sve za ljude. Pa znaš, šta će, udarila sam u post, ja sam kriva. Pa gde si ti ukinula? Vesna je savremena žena. Kad je trebao biti najemotivniji prema tebe, on spavao s drugom. Evo Putin, Putin sad uvodi naše Romanove i vraća. Mnogoženstvo uvodi u pravoslavlje. Jedan čovek, dve, tri žene. Da podignemo pravoslavlje. A ja zagovaram to. Ja nisam ljubomorna. I svaki mu se dao. Spako, svaka ti se dao. A, daj, brat. Molim. Ne, Vesna, nacija te mrzi. Ne može očima da te... Jesmo, pa normalno. Žive od smeta. Ljubomorni smo, zato smo došli ovde. Ma ka... Pa naravno da ste zlobni. Ja ne mogu da ih gledam. Ne mogu da ih gledam. Pa vidi kakva dva frajera pored mene, ja da gledam one štakore. Ako treba da se vratim, ja ću da se vratim zbog vas. Vuče, nemoj Vuče da budeš sa njima u blizini. Kažite mi da se vratim, ja ću, ako treba da igram, ja ću da igram. Poslo me je cvjeklo, jer da mu izrazi sve šta se dešava. Na tajnom sam zadatku. Nije to što želim ja. Kaže, ja moram da čuvam kum. Odmakni se, Vuče, odmakni se od njih troje. Ali ja sam na tajnom zadatku, poslao me moj kum cvjeklo mi da čujem kakva je situacija, šta se dešava. E, sad slogan izgovori. E, dobro je, da čuje. Živjela Vesna Rivas. Dobro je. Skrivena, sve je to. Ja sam petostruki igrač. Sve je to igra, skrivena. Kakva si ti to, majka, ni cveće nisi poslala? Sram te bilo. A kao majka, nije ni sveće poslala, skrivena. E, ali majka koja želi seks, to preda da se... Šta je radila? U Čanju. U Čanju, u 2019. U Buljaricu! Ali u novembru! Nema veze! Bravo, skrivena! Bravo, skrivena! Ej, skrivena im uplatila bračno putovanje 15 dana u Buljaricu. 25. novembra! U Buljaricama! To je realno. To je realno. To je taj life. To je taj life. Bravo, skrivena! Glasajte svi za Aleksandru Subotić, moji fanovi! Čiste! Ma samo nek idu pičku materinu, zove kuće. Svi troje.